Kako god, brate, ono, ja nemam društvene mreže, razumeš, a novine pročitam već negde oko 10 sati i onda nemam šta da radim. I onda tako i ja isto. Fuck, ne. Gledam da ću da raznesem ovaj avion. Sad gledam po 10 sekundi, brate, iza sebe, razumeš. Baš mi je žao što nisam vidio onom štupu, brate, baš je bio ono... Tom Cruise, bre. Vija me neki kod nas u bazu. Vali vija me neki. Udem li ti sestru, brate? Ajoj! Tri neprijateljska aviona u bazi, ajoj. Ajoj, ajoj, bomber me vija. Sreća moja.